Dobro jutro, još jednom poštovani gledalci. Evo, zaista je zanimljiva tema ovog ranog jutra. Ja ne znam da li smo mi imali u ranom jutru ovu temu. Ja sigurno nisam, moje koleginice, ja mislim da i one nisu. Evo, koliko sam ja u ovom formatu, već 2 godine, zaista jedna lepa stvar, zanimljiva stvar, nije toliko nova, već znači generalno se pričalo u kozmetici i u masažama tela ovome. Sa nama je Dušica Ranđelović, maser terapeut. Dušice, dobro jutro i dobrodošla. Mi ćemo pričati naravno o celulitu, koji je problem i žene i muškaraca, mada se kod muškaraca to slabije vidi. Nije kod muškaraca. Skoro se ne vidi, je li tako? Ja sam znala neke muškarce kod kojih sam mogla da vidim celulit. Stvarno? Jeste, i znala sam, znam jednu osobu i to jednu mršavu mušku osobu. To moraš da mi pokažeš, jer još nisam upoznala muškarca koji ima celulit. Ja sam videla, veruj, muškarca koji ima celulit, ali evo da pojasnimo gledalcima zašto samo kod žene je to vidljivo, problematično i predstavlja toliko veliki estetski problem. Da, pa kod žene je hormonalni status mnogo drugačiji, znači prvenstveno zbog hormona, drugo, građa i struktura kože i tkiva je potpuno drugačija nego kod muškaraca. Oni i ako se desi da imaju, njima to ne može da dođe do izražaja jer su vezivna vlakna drugačije raspoređena. Žene prosto, mislim, mi smo proklete na mnogo načina, ali što se tiče celulita, to je problem koji je najčešće uslovljen načinom života. Ima tu i genetike, ima tu svega, ali u principu brzi nezdrav način života, nekretanje i neuzimanje dovoljno vode je ono što izaziva vidljiv celulit. Znači, celulit u nekoj meri postoji kod svih žena. E sad, koliko će onda bude izražen, to već zavisi od načina života. Da li ima tu malo i genetike? Da, ali ja lično ne verujem da ona ima neki veliki udeo, zato što vi genetski možete da budete u predispoziciji za mnoge bolesti, što ne znači da će one sve da se ispolje. To samo znači da ste vi, da morate više da pazite da ne dođe do toga. I nikako da se opuštamo i da kažemo, dobro, meni je to sada genetska predispozicija, imam to i imat ću, nego da se borimo naravno protiv svih tih problema nadolazećih. Evo, mi sada ovdje imamo na stolu razne, da kažem, razna drvca, kako bih to nazvala. Oklagije. Jeste, u stvari oklagije jeste, ali ne oklagije, poštovane domaćice, za testo, već oklagije koje služe kao, da kažem, vid terapije, odnosno maderoterapije o kojoj ćemo i pričati. Šta je zapravo maderoterapija? Mi smo imali pre par godina, da kažem, tu eru dolaska maderoterapije u Srbiju i prosto dobro je pričati i u stvari o tome zato što nije svako kvalifikovan kao i u mnogim stvarima da to obavlja, pa da kažemo malo nešto više od maderoterapije, odakle nam dolazi, kako se primenjuje i da li ovo sve, zato što ja znam, ja sam viđala da ima to još mnogo oklagije. Ja sam donela samo deo, da ne bi bilo da vam ovde, donela sam one oklagije koje najviše volim. Dobro. Ova je recimo takozvana kockica, ona drobi i sitni tvrdokorni celulit i u principu je najefikasnija oklagija, ali je i oklagija sa kojom najviše mora da se vodi računa. Da vidim ja da li je to teško. Nije. I mora da se vodi računa zato što pravi, najlakše pravi modrice ta oklagija. Da, i u kojim se to potezima primenjuje? Da li to ide, recimo, da li se potezi prave ka? Uvek je ka gore, ali kad se vraća ka dole, onda je uvek blaže. To možda ne može lepo da se vidi u radu, ali u pritisku može. Ova je tabla za remodelovanje i ovo je čašica ili švedska šolja, zavisi kako je ko zove. Te dve mogu, sem za uklanjanje celulita, koriste se i u brazilskom podizanju zadnjice, koji ima u principu estetski efekt, nije vezan samo za celulit. Ovo nema veze sa oklagijama, ovo sam donela čisto da pokažem, to je deo aparata anticelulit sonde. Ona deluje na principu vakuma, mogu da kažem da je brža metoda od oklagija, ali i to zavisi od slučaja. Jeste. Ove kuglice okolne peglaju celulita, ovaj krug uvlači sve što ne treba. I to bude kao vakuum, to bude bolno? Otprilike. Pa mislim, zavisi kako kome. U principu ne, više se osjeća neki pritisak i
neka onako vrelina, odnosno krene cirkulacija. Da. Evo da kažemo, koji se sve mogu delovi tela tretirati maderoterapijom? Da li su to samo noge, samo zadnjice, da li može stomak? Neke žene imaju celulit na rukama. Maderoterapija generalno je metoda za celo telo, ali ja je ne radim za celo telo. Što se tiče celulita, celulit postoji na nogama, stomaku i rukama. To su delovi tela koji su zahvaćeni celulitom. Izuzetno malo žena ima problem sa rukama, sa celulitom na rukama, ali one koje imaju, mislim, ja moram da kažem da se to najlakše se otklanja celulit na rukama. Najbrže se otklanja, da. Znači, noge su u principu najproblematičnije. Stomak je tu pola-pola, jer tu nije toliko do masaže koliko je do ishrane. Znači, celulit na stomaku je vrlo povezan sa masnim naslagama i tu onda bez regulisane ishrane striktno ne može baš da se očekuje. Generalno, stomak znam da i kada se trenira, da nema te količine trbušnjaka koje čovjek može da uradi, ako recimo dođe kući i pojede kilogram hleba. Ne, to je, da, to se tiče, jeste, što se tiče stomaka, tu je stvarno sve ishrana, vrlo malo je trening. Tako je, tako je. Evo da kažemo, metoda masiranja oklagijama, koje su generalno dejstva? Nakon koliko recimo tih maderomasaža mi možemo već da vidimo neki boljitak? Kada jedna žena onako dođe koja nema, evo sad znamo da ima gojaznih osoba, šta preporučuješ gojaznim osobama kada dođu i kažu, ne znam, da žele da skinu celulit, da li im preporučuješ recimo da budu na nekoj specijalnoj ishrani, da malo izbace slatkiše, uglavnom te osnovne, osnovne stvari koje nam preporučuju nutricionisti generalno su to: nema slatkih sokova, nema alkoholnih pića, hleba i slatkiša. To ja sada kad kažem, sigurno deluje ljudima, nema ničega, nema života. To se tačno vidi da treniraš i da znaš da si u tome. Ali daleko od toga da se pridržavam svega, naravno čak i moja Milica s kojom treniram, moj trener, kaže može malo sve umereno, pa zamisli ti život bez šećera, ili zamisli neku proslavu da se malo ne opustiš, da ne popiješ čašu vina ili nekog, da kažem, likera. Prosto čovjek mora da živi normalno, ali da kažemo sada, ima tih restriktivnih dijeta, ima tih ketoza, mnogih stvari gdje sam slušala da ljudi stvarno su na striktnom režimu i to donosi stvarno brze rezultate, ali šta se dešava s organizmom posle toga? Dobro, ja mislim da iskreno to nije. Ja nisam ni takve ekstreme. Znači, prvo, celulit nije problem samo gojaznih žena. Znači, imaju ga i mršave žene i to nema veze sa debljinom. Znači, mogu savjeti, mogu da se razlikuju od žene do žene, uopšte nema veze da li je neka gojaznija ili mršavija. Savjeti zavise od načina života žene. Ako neko sedi ceo dan u kancelariji, njemu ću da savjetujem da ubaci šetnju pod obavezno uz masaže i recimo vode. Mislim, ovo je sad banalan primjer jer to stvarno je vrlo specifično. Što se tiče gojaznih osoba, da, one moraju prvo da ishranu srede. Masaža tu onda potpomogne, samo pokrene metabolizam i to brže izbacivanje toksina i celulita i masnih naslaga. Za njih treba malo više vremena da se vidi rezultat, ali vrlo često se debljina meša s celulitom. I to onda mora da, mislim, ja recimo mogu u strukturi da opipam razliku, ali generalno žene neke misle da je debljina isto što i celulit, što nije. U većini slučajeva ko je gojazan, te dve stvari su pomešane i onda, mislim, bez regulisane ishrane stvarno ne bi bilo smisla nikakvog. A i kod gojaznih osoba sigurno da, ako se naravno pridržavaju svih saveta, to gubljenje kilaže ide dosta brže, recimo, nego kod žena koje imaju 2-3 kile viška. Da, zato što je to najgore. To je najgore. To je izgubiti, 2 kilograma izgubiti jedino nekim, a to naravno ne preporučujem gledateljkama, jedino nekim detoksom ili sada sam videla ime raznih tih sokova i koje možete sami da koristite ili nekom rigoroznom dijetom 2 kilograma, ali opet ta 2 kilograma će se brzo i vratiti. Kada govorimo o maderoterapijama, da se vratimo na to, i nije rano govoriti, neko će sad reći, jao, zima je, ajde, nema veze, šta pričamo o tim stvarima,
ne, ajde da pričamo o tim stvarima sada na vreme, da se pripremite za leto, jer kada dođe leto, svi žele i vole da izgledaju lepo i nose, da kažem, komotniju garderobu gde se više tela vidi i otkriva, tako da zašto da ne, zašto ne bi sredili svoje noge onako ili stomak ili ruke, kako već dolikuje. Koliko otprilike maderomasaža treba u proseku, evo sada ti si dugo u celoj toj priči, i oko madero i generalno oko masaža, koliko treba maderoterapija da se vidi neki sada pozitivan utisak i delovanje? Prvi neki rezultati se vide posle par tretmana, ali bez 10 masaža ne može da se vidi neki veći pomak. Da li će to biti konačan rezultat ili ne, to zavisi od mnogih stvari. Nekome će 10 da bude sasvim dovoljno, da to izgleda sasvim pristojno i onda ide održavanje. Nije rano sad da se priča, zato što kad dođe leto ja padnem s nogu od posla jer niko ne misli. Da li te žene tada najviše zove? Da. Kažu, meni hitno treba, idem na more za 15 dana, 10 masaža mi hitno treba. Da, i to me dižu i vikendom da radim, iako ja ne radim vikendom, ali to o tome izgleda niko ne misli, ali da, uopšte, mislim, uopšte ne sete se na vreme, nego čim grane prvo sunce i vide da moraju da se skine, onda krenu da misle. U principu, to se ajde kao dosta i pomerilo, jer nekako sad ova situacija sa koronom, pa su žene svesnije, postale su svesnije da trebaju da vode računa o sebi. To mi je drago na neki način, zato što, evo, baš sam primetila po ženama koje dolaze, nekako, valjda su postale svesne da ako su one dobro, da onda može sve dobro da funkcioniše. Jer realno, ako se žena osjeća loše, ništa ne funkcioniše. I kao valjda su to sad osvestile, pretpostavljam da su imale više vremena. Kao maser i terapeut, da li kombinuješ ručnu masažu sa maderoterapijom? Neke žene posebno vole ručnu masažu. Evo, ja sam jedna od osoba koja je jako teško prihvatila maderoterapiju i često kada idem na masažu, više volim ručnu masažu. Nekako, ne znam, neko je sada mišljenje različite sa mišljenja čula. Neko je mišljenja da možda maderoterapija kida te vezivne delove mišića. Da li je to istina i da li je zato što je to, da kažem, može imati i neželjene neke efekte? Da li zato mora čovek da, odnosno terapeut, da to jako dobro zna, da ima određen pritisak na telo, da to ne traje, kao što je kod mene jednom trajalo, kod jednog terapeuta sat i po vremena, kada je to tek krenulo, tako da koliko je značajno znati sve o tome? Ne može da kida tkivo ako maser primeni dobar pritisak. Bez obzira na to da li je neka žena išla ili nije pre na masaže, prva masaža nikad ne može da bude previše jaka, da bi se videlo kako noga reaguje. I postoje delovi tela na kojima lakše napraviš modrice, pa se to zna, pa se onda tu dozira pritisak. Ručna masaža nikad ne izlazi iz mode. Ja koliko god žene da vole oklagije, toliko vole i ručnu. One probaju oklagije, vide da imaju brzi rezultat, pa to koriste u nekim situacijama kada im je potreban brzi rezultat, ali generalno ja, mislim, ručnu masažu radim skoro isto koliko i oklagije. Žene vole, proste vole ruke, prije im. Koliko je važno kombinovati ručnu masažu, maderoterapiju, recimo limfnu drenažu, koja je poznata kao dobra stvar, recimo, za izbacivanje tih nagomilanih tečnosti, pogotovo u nogama kod žena. To je isto nama problem veliki, a to je nagomilavanje tečnosti organizmu i onda se to vidi kroz otečene noge. Koliko je, recimo, i limfna drenaža dobra, na primjer, da se uradi pre ne znam, neke serije maderoterapije ili ručnih masaža? Pa ja limfnu drenažu ubacujem u toku ručne masaže. Znači, samu limfnu drenažu kao limfnu drenažu ne radim jer mi je dosadna kao masaža. Jeste, jako je spora i lagana. Mene to nervira jer generalno anticelulit je brza metoda, brzi pokreti i ja nemam nešto pretjerano volje da radim spore pokrete, ali limfna drenaža mora da ide u sklopu ručne anticelulit masaže da bi se limfa pokrenuli i izbacili toksini. Znači, malo je, ne mogu da se odvoje ta dva. Znači, ali što se tiče, ne znam što smo... Pitala sam da li se to kombinuje i da li ima... Kombinuje se, znaš u kom smislu. Ne može da se radi tipa
5 minuta ručna, pa onda 5 minuta oklagije, pa 5 minuta opet ručna. I koliko recimo generalno jedna masaža sa oklagijama, evo sad da se vratimo na oklagije, traje? Pola sata traje, sasvim je dovoljno kada neko zna šta radi. E sad, to je kad se radi jedna regija, znači ne može u pola sata da se stavi i stomak i noge i ruke, ali znači za jednu regiju je pola sata dovoljno. Postoje maseri koji rade masaže i po sat vremena, ja nisam jedna od tih i mislim generalno žene koje dolaze kod mene nemaju ni vremena da se zadržavaju toliko, jer jel, sad smo, svi smo u haosu i obavezama, one hoće rezultat što pre. Ako ja mogu isti rezultat napravim za pola sata, nema potrebe da masaža traje duže. S tim što ja moram da kažem, ako idu kod nekog kojim radi masaže 45 minuta ili duže, onda se te masaže rade na dva dana. Mora da se napravi dan pauze da bi se stigo, da bi bubrezi stigli da isfiltriraju sve te toksine i da se izbace toksini. Pola sata traje ručna masaža, generalno za nekim dužim trajanjem nema potrebe. I da kažemo, evo skoro ćemo da se približimo kraju, šta preporučuješ ženama koje dolaze kod tebe? Da li postoji neka tajna, neki tajni napitak kući da se napravi, limun, đumbir, nešto da se konzumira možda u večernjim časovima? Da li večerati, da li ne večerati kad se rade masaže? Kako se hraniti? I jedno pitanje, to sam baš skoro čula, što se tiče unosa tečnosti u organizam, da li je istina da nekada možemo da unesemo i previše tečnosti u organizam, da žene kažu idu na dijetu pa popiju 3-4 litre vode i na kraju naravno dođe do one situacije što sam rekla na početku, a to je da otiču noge, otiče stomak. Oticanje može da se desi kada ne piješ dovoljno vode i kada se ne krećeš. To su dva glavna razloga za oticanje, ako isključimo neke zdravstvene koji ne dolaze u domen, mislim, anticelulita. Što se tiče previše uzimanja vode, može da se desi i nevalja, zato što su onda bubrezi preopterećeni. Znači, jeste tačno da treba da se pije što više tečnosti, ali to se baš ne odnosi da se pije 3 litre. Da, ja mislim sasvim dovoljno. Jeste, litar i po do dva, jer vi pored toga popijete i po neku limunadu ili nešto. Što se tiče ishrane, bitno je da se izbace testo i slatkiši, da. Da, ako baš ne možete da izbacite potpuno testo i slatkiše, onda makar jedite, da kažemo, nekim prepodnevnim časovima ili ajde malo posle ručka, do 5 sati. I hodanje je najbitnije, da se ima svakodnevno hodanje od pola sata do sata. Eto, manje vožnje automobilom, više hoda, spremite se na vreme za leto, maderoterapije, definitivno uz kombinaciju ručne masaže i ovih aparata, mislim da će svaka gospođa i dama i devojka biti zadovoljna. Dušice, hvala ti puno što si bila gošća ranog jutra.